Pred kraj školske godine u školi Heroji Janko Čmelik završen je prvi deo akcije Čepom do osmeha. Ovu je akciju inicirala učenica 4. razreda Mija Vereš kako bi pomogla svojoj drugarici Verici Marković da sakupi čepove za nova invalidska kolica, ali u školi je sve počelo još pre par godina. Pre 2-3 godine smo mi krenuli zajedno sa Kancelarijom za mlade. Pomagali smo tada deci iz Sombora, Futoga, Novog Sada. Međutim, sad u razgovoru sa koleginicom veronauke Anom Šiljer smo došli do te neke ideje da bi mogli da pomažemo i našim ljudima u okolini. Ova akcija ne staje samo ovde, međutim produžavamo dalje, opet ćemo biti jako aktuelna ova akcija kod nas, zato što i opština se takođe uključila i zajedno s njima idemo opet da pomažemo kome god to bude trebalo. U želji da motivišu decu da istraju u ovoj akciji, organizovali su takmičenje. Ja sam u ovu akciju bila uključena preko metodističke crkve iz Stare Pazove i tamo sam donosila te čepove i propovednik te crkve je imao jedan džak, providni džak u koji smo mi to sipali. Mene je to jako inspirisalo jer sam videla kako to raste, kako je lepo šareno, pa odatle i ta ideja da bi to možda bilo dobro i za decu, da deca gledaju koliko su donela, kako to raste u toj vreći i da ih to motiviše. Meni je to jako drago iz razloga što čujem, kaže, nema flaša sa čepovima nego bez čepova, to je jedna velika potvrda da su svi shvatili da je velika plastika i ona koja neće se razgraditi u čepu i to je nešto što zaista zaslužuje pažnju i ekološki pokret opštine Stara Pazova Ekosan pozdravlja ovu akciju. Zahvaljujući saradnje sa ekološkim pokretom Ekosan, svako odeljenje je dobilo po jedan džak u koji su odlagani čepovi i kupljen je prelazni pehar koji će posle svakog kola sakupljanja dobiti oni koji skupe najviše. A upravo pred Vericom Marković količine čepova bile su izmerene. Ona se zahvalila deci zato što su joj mnogo pomogla i pozvala ih da zajedno nastave sa ovim humanim gestom. Ovoga puta moja želja je, pošto najviše do sada ko mi je pomogao, bila su deca, bili ste svi vi, ja ne mogu svakom od vas pojedinačno se zahvalim, mada bi to najviše volela. Zato ovom prilikom ja želim da zajedno sa vama pomognemo fondaciji Podrži život. Maloj deci koja trenutno vode velike i teške bitke za svoje zdravlje i koji čekaju da se leče negdje u inostranstvu. Potrebno je za njihovo lečenje mnogo novca, iz nekog razloga ne dobijaju taj novac od onih od kojih bi trebalo. Hajde da budemo složni i da mi nastavimo dalje da skupljamo čepove i da nekom mališanu vratimo osmeh na lice i da mu omogućimo da se dalje normalno školuje i bude koristan član ovog društva. Hoćemo li biti složni? Da! Važno. Hvala vam puno, deca. Učenici nižih odeljenja su skupili ukupno 64 kg i 650 grama čepova, a pobednik u ovom kolu sa 26 kg i 900 grama je odeljenje 4.2.